Zdravo svima, dobrodošli u tutoriale kako spremiti PIS. Sada se bavimo nekim zadacima iz rokova koji su dolazili i vezuju se za dijagram klase, odnosno konceptualni dijagram klase, i to je deveti zadatak na ispitu. Naravno, možda i promene redosleda, ali za sada je eto, svake godine to bio deveti zadatak. I ovo će biti serijal, odnosno niz klipova koji se vezuju za zadatke iz rokova. Radit ću zadatke koji su dolazili u prošlogodišnjim rokovima, da vidite čisto koja su rešenja nekih od zadataka, kako se radi i tako dalje i tako dalje. Evo ovdje imamo neka dva zadatka, jedan iz 2012. drugi ne zna se godina, ali nije ni bitno. Pa hajde da počnemo, znači radimo ovaj prvi zadatak, kaže ovako. Potrebno je napraviti model objektiv veze koji pokriva neke funkcije mobilnog telefona na osnovu sljedećeg opisa. E sad, ovo samo da naglasim. Ovdje piše model objektiv veze, ali poenta je da sve što može se napravi u modelu objektiv veze može se napravi u dijagramu klase. Tako da vi ovo čitajte kao da je rečeno napraviti UML dijagram klase koji pokriva neke funkcije mobilnog telefona na osnovu sljedećeg opisa. Zahtjeva se da telefon ima mogućnosti kreiranja grupa, šifra grupe, naziv grupe. Svakoj grupi pripada jedan ili više brojeva telefona, kontakt osobe. S druge strane, broj telefona, kontakt osobe pripada jednoj i samo jednoj grupi. Ok, ajde to da izmodelujemo. Dakle, šta su oni rekli? Oni su rekli da mi imamo neku grupu, jel' tako? Evo je grupa. I rekli su da ta grupa ima određene atribute. Grupa. E sad, grupa, da vidimo koji su njeni atributi. Grupa ima šifru grupe i naziv grupe. Znači stavljamo minus, minus i ovdje šifra grupe, grp i naziv grupe. Dobro. I šta kaže dalje? Dalje kaže ovako. Svakoj grupi pripada jedan ili više brojeva telefona kontakt osobe. Znači, sada je naš novi entitet broj telefona ili broj telefona kontakt osobe, ako hoćete preciznije da navedete, ali mislim da je ok da navedete broj telefona kao entitet. Evo, ovdje ćemo napišemo broj telefona. I da vidim samo da li dati broj telefona ima neke posebne atribute. Nema. Tako da ću ja da nazovem i da dam neke atribute. Evo recimo imamo šifra broja i dužina. Dužina broja recimo. Između ova dva entiteta postoji neka veza. Ajde da pogledamo kardinalnosti koje su rečene. Kaže ovako, svakoj grupi pripada jedan ili više brojeva. To smo rekli da se u modelu, to je s ovom dijagramu klase, obeležava ovako. Znači, jedan, tačka, tačka, zvezda. Znači, za jednu grupu, za postojanje jedne grupe, može biti jedan ili više brojeva telefona. Dalje, šta je rekao, koja je suprotna kardinalnost? S druge strane, broj telefona, kontakt osobe, pripada jednoj i samo jednoj grupi. Znači, neki broj telefona, za njega može postojati samo jedna, odnosno jedna grupa. Ok, to smo uspješno uradili. Ajde da pređemo na sljedeći deo zadatka. Kaže ovako. Također, svaka grupa može, a ne mora, imati priključenu muziku. Muzika ima atribute šifra muzike i naziv muzike, koja se aktivira kada zove pozivalac iz posmatrane grupe. Muzika može biti priključena u više grupa. Ok, ovo je sad malo već dolazi do složenijeg dela, ali ajde da prvo izmodelujemo ovaj lakši deo. Uvijek tako gledajte da pokupite što više bodova na onim lakim kardinalnostima. Znači ovdje imamo muziku. Kod muzike imamo atribute šifra muzike i recimo žanr. Pošto mislim da nisu specificirali, ali ajde da pogledam još jedno, možda sam se prešao. Šifra muzike i naziv muzike, ok. Znači imamo šifru i naziv.
Naziv M uz I K. Dobro. Postoji veza između grupe i muzike. Da vidimo kakva. Ovaj, ne ovo. Također, svaka grupa može, a ne mora imati priključenu muziku. Šta to znači? Pa, ukoliko može, a ne mora imati priključenu muziku, kardinalnost za jednu grupu je 0.1. Sad ću da objasnim zašto. Znači, imamo jednu grupu i za to postojanje te grupe može, a ne mora postoji muzika. Znači, 0 je jasno zašto je donja kardinalnost, a 1 je jednostavno logična kardinalnost iz razloga što ne može da bude više muzike. Znači, muzika je jedna i to je to. Sad, može, ovdje imamo naziv te muzike i žanr i šta god, ali muzika je muzika, ne može biti više muzike, da kažem. A i možete ovu kardinalnost shvatiti kao neki prekidač. 0 je za isključeno, odnosno da nema muzike, a 1 je za uključeno. Odnosno da ima muzike. E sad, muzika, ovdje je kardinalnost 0.m, odnosno ne m, nego zvezda. Ja sam sad sve iz PM-ova gledam. Ali zašto od 0 do zvezda? Pa za postojanje te jedne muzike može biti više različitih grupa. Znači, može da pripada 0 grupa koje postoje, odnosno može ta neka muzika pripada i više grupa. E sad, da vidimo šta kaže dalje u zadatku. To je onaj laki deo. E sad, također svaka priključena muziku koja se aktivira kada zove pozivalac iz posmatrane grupe. Muzika može biti priključena u više grupa. Ok. To će sada da se odnosi na dalji deo zadatka koliko se meni čini, jer ovdje ne možemo više ništa da uradimo. Znači, može biti priključeno više grupa, to je ovo što smo rekli, od 0 do zvezde. Što sam već iz konteksta izvukao pre nego što je bilo rečeno, ali ovdje su vam eksplicitno naglasili. I ništa, aktivira se muzika kada pozove pozivalac, to je bukvalno on pozove. I ona 0 što smo rekli da je prekidač za isključeno, sada se uključi i postaje 1. Zato postoji 0 i 1. E sad, šta kaže dalje? Sljedeći zahtev je da model podržava definisanje situacija. Ok. Ovdje sad moramo da stavimo situaciju kao jedan objekat. Mora da se podrži definisanje datih situacija. Stavimo ovdje situaciju i nisu ovdje, sad vidim, eksplicitno dali same atribute, tako da ću ja da izmislim neke. Znači, imamo šifru sit, odnosno šifru situacije, naziv situacije, naziv sit. I ovdje imamo neku vezu, vidjet ćemo sad kakva je to veza. Šta kaže ovdje? Podržava definisanje situacija. Za svaki par grupa situacija treba definisati da li se aktivira muzika ili vibracija i definiše se jedna ili više akcija određenog tipa akcije. Akcija može biti povezana sa više parova grupa situacija. Dobro. Ovdje je sad bitno da skapiramo sljedeće. Znači, ova rečenica je bitna. Za svaki par grupa situacija treba definisati da li se aktivira muzika ili vibracija. I definiše se jedna ili više akcija određenog tipa akcije. E sad, ovdje automatski možemo i da prozremo njihove namere, da kažem, to je, već vidimo da ima neki scenarij o čim kaže par, grupa, situacija, ovo, ono. Znači, mora nešto da se pamti iz grupe, iz situacije, jel tako? Zato su oni uređeni par i recimo uparujemo ih po ovim šiframa. Tako da će ovo zapravo imati oblik agregacije. I stavit ćemo uvek
kod agregacije možete staviti 0 tačka tačka zvezda, 0 tačka tačka zvezda. Ovde sada kreiramo datu agregaciju, ja ću da je nazovem par. Imamo taj par i atribut toga. Atributi su, pa imamo taj jedan atribut, dakle muzika ili vibracija. Muzika ili vibracija. Znači, taj uređeni par zapravo podrazumeva da li se pozivom od tog nekog pozivaoca uključuje muzika ili vibracija u određenoj situaciji. Znači, grupa nam određuje, vidite, ovo je sve, ovde je čak sve povezano. Znači, imamo grupu koja je povezana s nekom muzikom, koja se pali kada se pozove dati mobilni, ali je takođe povezano i situacijom gde u zavisnosti od toga kakva je situacija, mi možemo da vidimo da li će se upaliti ova muzika ovde ili će se upaliti vibracija. I to je sve evidentirano u ovoj agregaciji par. Ono gde moramo da posmatramo više entiteta odjednom i da uzimamo njihove neke atribute, to je agregacija. E sad, šta dalje kaže? Dalje kaže ovako. I za to se definiše jedna ili više akcija određenog tipa akcije. Akcija može biti povezana sa više para. On je nama sad ovde rekao, aha, napravi ti nama jednu akciju, ovako, entitet. I prvo mi da odradimo kardinalnosti koje su oni vrlo eksplicitno rekli kakve su. Znači, imamo akciju. Atribute nisu naveli, tako ću staviti šifra akcije i recimo naziv akcije. Ovde imamo vezu između ova dva i on je rekao, evo ajde da pogledamo, rekao je sledeće. Više akcija određenog tipa akcije, akcija može biti povezana sa više parova. Znači, za jednu akciju može biti od nula do zvezda. Znači, ovo su dve tačke, nije crta, nego dve tačke, ajde. Znači, tačka, tačka, zvezda. Znači, za jednu akciju može biti više parova, ali i za par može biti više akcija. Treba definisati da li se aktivira muzika ili vibracija i definiše se jedna ili više akcija. Ok. Znači, time nam je rekao da je ovde kardinalnost 1, 1, 1, tačka, tačka, zvezda. Zašto? Pa zato što se za dati jedan par definiše jedna ili više akcija. E sad, on je nama rekao da imamo određeni tip akcije. Sad, to bi ovako izgledalo. Uvek kada imate taj neki tip, tipove, mislim da je najlakše da ovako zapamtite. Kad god imate neki tip, to nije slab objekat. U 99% slučajeva nije slab objekat, nego se veza obeležava ovako. Sa ove strane vam je kardinalnost 1.1.1, znači zato što konkretna akcija može biti jednog i samo jednog tipa u datom trenutku, a tip akcije može da se, dati tip, odnosi na konkretnih nula ili više akcija u datom trenutku. Nula zvezda, pardon. Nula dve tačke pa zvezda. Znači ovde je nula pa dve tačke zvezda, sa desne strane je 1.1. I tip akcije, sada vidimo šta vezano za njega, može imati sledeća pojavljivanja. Prebaci na elektronsku sekretaricu, prebaci na sekretaricu kancelarije, pošalji SMS, pošalji e-mail. Konkretna akcija određenog tipa akcije treba da ima atribute, šifra akcije, tekst, SMS, poruke, broj telefona i e-mail adresa. Znači, ovde samo beležimo date atribute, a to su šifra akcije, ovo što su nam u poslednjoj rečenici rekli. Znači, šifra akcije, broj telefona, e-mail adresa, SMS, broj telefona i e-mail. E-mail. I ovo je kraj ovog zadatka.
potpuno smo sve zahteve koje su nam nametnuli ispunili. Ajde sada da pređemo na drugi zadatak. Drugi zadatak kaže ovako. Napraviti model objekti veze za deo informacionih sistema takmičenja u sportskom ribolovu. Potrebno je voditi evidenciju o ribolovcima koji se takmiče sa osnovnim atributima, pa sad imamo. Ajde, napravimo prvo entitet ribolovac. Znači imamo nekog ribolovca. Evo ga, taj neki naš jadni ribolovac. Znači imamo ribolovac. I on ima svoje atribute, ribolovac ID, ime, prezime, datum rođenja. Znači, ovi atributi su stvarno ono, samo formalnost i datum rođ. Ok, ajde vidimo šta nam je dalje rekao. Svaki ribolovac pripada jednom i samo jednom klubu, a klub je registrovan u jednom mestu. Ok, znači imamo ovdje klub. Evo ga, naš neki klub. I on ima određene atribute, znači klub, pretpostavljam da ima klub ID. I šta još može da ima, nisam zapamtio, znači klub ID i naziv kluba. I imamo vezu između ova dva entiteta, koja kaže ovako, šta je rekao. Svaki ribolovac pripada jednom i samo jednom klubu, dobro. Znači ništa lakše, kardinalno, znači za jednog ribolovca imamo 1.1 klub, odnosno jedan i samo jedan, a u klubu može biti pa od 0 do zvezda ribolovaca. Znači, ako je neki klub tek jadan, nije ono oformljen, je tek, nema ni jednog ribolovca, a može ih imati i pregršt. Tako da, to je objašnjenje za ovu kardinalnost. Ajmo dalje. Što se tiče samog kluba, on pripada, on je registrovan u jednom mestu. Dobro, znači sad imamo i taj neki atribut mesto. Znači evo ga, to jest ne atribut, pardon, nego entitet. Entitet mesto, stavimo ga ovdje. Mesto ima, ne znam da li su eksplicitno naveli, ali ima šifra mesta. Pošto mislim da nisu naveli eksplicitno atribute i naziv mesta. Dakle, šifra mesta i naziv mesta. E sad, povežimo ova dva entiteta i kaže klub može da bude iz jednog i samo jednog mesta. Znači, 1.1. Za jedan klub može biti jedno i samo jedno mesto, a iz datog konkretnog mesta u njemu može da se nalazi nula, odnosno više klubova. Ok, to smo izmodelovali. Kaže ovako, obezbediti unošenje vrsta riba sa atributima vrsta ribe i naziv vrste. Dobro, ništa. To stavljamo ovako, ovdje. Stavit ćemo, ajde da kažemo ovako. Pošto ovo obiman zadatak i po mojom mišljenju jedan od težih, iskreno, tako da, ako vam je teško, nemojte da brinete, jer jeste težak zadatak. I ovo su atributi, znači vrsta ribe, ID, i naziv vrste. E sad, šta je on rekao? To mora se beleži, ok, ali ništa dalje nije govorio, tako da ne možemo još ništa oko toga da zaključimo. Kaže ovako. Potrebno je modelovati sudije sa osnovnim atributima. Sudija ID, ime, prezime. Ok. Ajmo da stavimo i taj entitet. Znači sudija. Evo ga naš neki sudija. Nek bude ovdje. Sudija ima ovako, pišem sudija. Dakle, i on ima sudija ID. I ime i prezime. Ime, prezime.
Ok. Šta kaže dalje? On može biti međunarodni i domaći ili domaći. Ništa. Kažemo ovako, imamo strelica koja ide ovako. To je sad ona čuvena specijalizacija. I sad ovdje recimo stavimo međunarodni i domaći. I vidite, ovo su vam laki poeni, ovo, kad imate ovu specijalizaciju, to je stvarno poklon poeni. Mislim, govoreći striktno za taj deo zadatka sad. E sad, ovdje sam iskrivio, ali nema veze. Znači, ovdje imamo domaći, ajde da kažemo dom, image. I sad, za svakog se pamti određena stavka, recimo za kaže međunarodnog, onda se zna država, stavimo ovdje državu kao atribut, znači drž, a ovdje stavimo šta kaže domaći, onda se zna dobijanje datuma, zna se datum dobijanja licence, znači ovdje stavljamo datum. D-A-T-U-M, dobro, datum. E sad, to smo rešili, ajde dalje. Modelovati pozicije oko jezera na kojima ribolovci pecaju. Svaka pozicija ima svoj težinski koeficijent. Svakoj poziciji je dodeljen najmanji jedan sudija, s druge strane sudija može biti dodeljen na više pozicija. Svaki ribolovac je raspoređen na najmanji jednu, a najviše tri pozicije i treba obezbediti zadavanje redosleda kretanja datog ribolovca po pozicijama. E sad, ovo je malo nategnuta priča, mora se priznati. Znači, ovdje imamo entitet poziciju. Neka bude. Znači, ta pozicija je sam entitet. I ona ima svoj atribut koji je težinski koeficijent. Znači, pozicija. Dobro. Težinski koeficijent. Koef. I on je rekao ovako. Svaki jedan sudija najmanje je dodeljen nekoj poziciji, što znači može biti od jedan do više. Znači za jednu poziciju, konkretnu poziciju, može biti koliko sudija? Od jedan pa dve tačke zvezda. Znači od najmanje jednog pa do više njih. S druge strane, sudija može biti dodeljen na više pozicije. Znači, sudija može biti dodeljen na nula do više pozicija. Znači, ne mora uopšte da bude dodeljen na neku poziciju, a može biti i dodeljen na više njih. E sad, dalje šta kaže? Svaki ribolovac je raspoređen na najmanje jednu, a najviše tri pozicije. Znači, sad ovako kažemo. Op, op, op. Malo sam ovo pretero sa ovim izlomljenom ovom linijom, ali nema veze. Znači, ribolovac može biti dodeljen na koliko pozicija? Pa na najmanje jednu, a najviše tri. 1.3. A što se tiče suprotnog, svaki ribolovac je raspoređen na najmanje jednu, a najviše tri. A za jednu poziciju može biti nula, odnosno jedan ili više ribolovaca. Ovdje mogli smo i da stavimo jedan ukoliko smo htjeli da zategnemo kardinalnost, ali ovdje sam ja stavio nula jer ono, sve jedno je. Znači, na neku konkretnu poziciju ne mora biti nijedan ribolovac stavljen, a može ih biti i više. A jedan ribolovac može biti dodeljen na konkretnu jednu poziciju minimalno, a na maksimalno tri. Ok. Izmodelovali smo taj deo zadatka i sad dolazi onako malo teži deo i treba obezbediti zadavanje redosleda kretanja datog ribolovca po pozicijama. Ovo trebalo bi da vas podsjeća na onu agregaciju čuvenu iz PM-ova, odnosno asocijaciju u dijagramima klase. Zašto? Pa zato što nam treba neko pamćenje od oba entiteta, znači pamćenje ribolovaca po pozicijama. I taj redosled je zapravo ta asocijacija. On je isprekidanim linijama povezan.
imamo ga ovako ovde, neka to bude redosled. Meni se ovde sve zbuđilo, tako da ću pomerim ovo malo ovako. I ovo ode. Nema veze, ajde, nećemo tako. Nek bude ovo ovde. Ma šta nek bude. E, tako. Ovde je sada taj, da kažem, redosled i u okviru redosleda ja mislim da je redni broj, jel tako, atribut, znači rb neka bude redni broj ribolovca, odnosno redosled. U redosledu imamo ono redni broj koji je, da li je prvi, drugi, treći, neko ovo se malo još poveže, ajde ovako. E, ok, to smo odradili. Obezbediti unošenje, to je posljednja rečenica, težine ulova ribolovca na svakoj poziciji za svaku vrstu ribe. Ok. Pazite ovako. Mi sad ovde imamo baš onako malo, da kažem, zeznutu priču. Zašto? On sad nama ovde traži da mi beležimo težinu ulova za sve ribe, znači traži nam ovo, za svakog ribolovca, jel tako, to je ovo, ribolovac, i na svakoj poziciji. Ajde da pročitamo još jedan. Obezbediti unošenje težine ulova ribolovca na svakoj poziciji za svaku vrstu ribe. Znači on nama traži ovako, ribolovac na poziciji 1, to je neki konkretan ribolovac, je ulovio ovu vrstu ribe u težini 5 kila. Recimo, ulovio je smuđa 5 kila, ulovio je šarana 10 kila itd. E sad, mi smo ovde u ovoj asocijaciji već iskombinovali, jel tako, znači, po redosledu tom, ova dva, jel tako? Znači, ovaj i ovaj smo iskombinovali, jel tako? Pa onda nam je preostalo samo da iskombinujemo još ova dva u samu asocijaciju gde ćemo beležiti šta? Pa beležit ćemo težinu ulova što nam i traži, jel tako? To je neki novi entitet. Imamo neku težinu ulova. Ulova. I recimo tu stavimo kilaža neka bude atribut, koliko kila ili gramaža ili svejedno masa, evo, možemo, dobro, masa sad je već to glupiranje šta ja radim, ali evo, kilaža, šifra ili šta god hoćete, nije specificirano, ali uglavnom, time smo obezbedili unošenje težine ulova ribolovca na svakoj poziciji, znači zašto? Ribolovac je povezan s pozicijom preko čega? Pa preko redosleda, je li tako? Uspeli smo uspešno da iskombinujemo ta dva preko redosleda. Pa, znači, zapamtili smo svakog ribolovca na svakoj poziciji u ovoj asocijaciji. Sada još u jednoj asocijaciji, odnosno novoj asocijaciji, gde treba isprekidane. Ovo su isprekidane, nije, znači, ovo zaboravi, nego isprekidane. Isprekidane, još treba za svaku vrstu ribe i za ova dva iskombinovana da zabeležimo nešto što se povezuje, to jest vezuje za ta dva konkretna entiteta. A to su redosledi vrsta ribe i njih povezuje ta težina ulova. Kardinalnosti uvek kod agregacije, to jest ove asocijacije, agregacije u PMV-u, možete da, ne morate ni da razmišljate, nego stavite ovako dve zvezde i uboli ste sigurno, a možete, ako volite onaj duži zapis, 0.0.0 i 0.. I na pravom ste putu. Ovime smo uradili ova dva zadatka. U sledećem klipu ćemo verovatno raditi još nekih primjera koji su dolazili na rokovima. 2016. rok, 2015. možda i 2014. pa ćemo vidjeti kasnije šta ćemo dalje da radimo.